Znači, uloga stečajnog upravnika je samo da vrši pravnu administrativnu radnju. Ne odlučuje ništa. Znači, odbor poverilaca odlučuje šta će biti sa tom firmom. Nas dvojica smo vrlo brzo istražili celu tu dokumentaciju, da vam sad ne pričam, to je jedna gomila fascikli. Sve smo to istražili, pogledali i sa stanovišta turizma uvidjeli smo da bi pre svega, pre nego što se izvrši prodaja. Mi ne znamo u tom momentu ko to može da kupi i šta će on sa time da radi i da li će uopšte to nešto on dalje da ulože u to. Mi smo predložili opštinskom rukovodstvu da se zemljište na kome se nalazi sadašnje fudbalsko igralište Šamot i onaj prostor pored Bukuljske ulice od Lukoila pa do one firme Boske, to je negde oko blizu 4 hektara, da se to izuzme iz tog stečajnog postupka, s obzirom na to da Šamot i nije vlasnik tog zemljišta. To zemljište, tim zemljištem upravlja Direkcija za imovinu Republike Srbije i u tom cilju smo mi se obratili stečajnom upravniku. Išli smo nekoliko puta u Beogradu u Agenciju za licenciranje i išli smo na dva sastanka kod gospođe Dimitrijevića. Imamo pismeno mišljenje stečajnog upravnika da to zemljište ne utiče na prodajnu vrednost Šamota, dakle Šamot to nije ni koristio u svom poslovanju i da se to može ustupiti s tim da se izvrše pravno administrativne radnje, se može ustupiti opštine Rađevac. Naš je bio cilj ovakav, da to zemljište upotrebimo za izgradnju fudbalskog stadiona. Nama je bio uzor fudbalski stadion u Gornjem Milanovcu, koji ima sve uslove za odigravanje utakmice čak i reprezentacije Srbije. A da ovo zemljište sada, gde se sada nalazi fudbalski klub Šumadija, da se to proda, pošto je opština, Skupština opštine vlasnik je tog zemljišta, može to da otuđi, i mi računamo da bi sa tim novcem mi sagradili ovaj stadion bez dodatnog dinara ulaganja. Znači, to je otprilike ta vrednost. Time bi pomogli i sadašnjim vlasnicima ugostiteljskih objekata i hotela, doprineli bi ukupnoj turističkoj ponudi, mislim da bi i oni možda pripomogli malo u tom procesu, s tim što smo imali obećanje od gospodina Radmila Ivančević, koji je upravno u odboru Fudbalskog saveza Srbije, gde je on nama tvrdio da će Fudbalski savez Srbije nama u okviru onog paketa koji su oni radili po Srbiji, da nama isfinansira polovinu tog stadiona. Taj prostor je fantastičan, time bi malo je zaklonili Šamot, jer mi u tom momentu nismo znali šta će sa njim biti, znači dobrano bi ga zaklonili sa tribinama i reflektorima, i tu bi fudbal igrala naša deca odavde iz grada, u slučaju da neko hoće da dođe tu na pripreme, znači može da dobije tu kompletne sadržaje, ima hotele visoke A kategorije, to znači da može da dođe i Manchester United i Liverpool na pripreme. Pa zar to nije nešto, ja ne znam da li ima neki građanin u ovom gradu ili bilo ko ima nešto protiv toga. Znači, ne košta nas ništa, završavamo jedno i drugo. Međutim, to vremenom izgleda da nije odgovaralo samo nekima i sadašnjim vlasnicima. Mi ne znamo zbog čega je to. Nije nam jasno. Bilo kako bilo, došli smo u situaciju da je to preduzeće prodato na javnoj aukciji kompaniji Bekament za početnu cenu od, mislim, nešto 203 miliona dinara. I sada je pozicija i naša i njihova ovakva. Kompanija Bekament više nema nikakve obaveze kad isplati taj novac, uknjiži se, nema nikakve obaveze više prema nikom. Ni prema dobavljačima, ni prema bivšim zaposlenim radnicima, oni dobijaju čiste papire, ljudi su kupili firmu. Sada mi možemo i dalje da tu budemo na izvestan način prisutni, a radi se o ovom. Od tog novca, po nama i po svim ekonomskim razlozima, pošto to nema dovoljno za sve poverioce, treba da se napravi lista prioriteta na ovaj način.
prvo treba da budu obeštećeni oni, one firme koje su dale neku robu ili neka sredstva Šamotu i nije im to plaćeno. Na drugom su mestu radnici zaposleni koji su radili u to vreme. Ja mislim da postoji čak i tužba i da njih ima možda i preko 200-250. A trećeg reda je opština koja ništa nije dala, nego potražuje neki porez ili komunalno potražuje takse i tako dalje. Tako da ćemo se mi i dalje, bez obzira što mi nas dvojica više nismo u odboru poverilaca, oni su nas u septembru mesecu prošle godine zamenili, nismo čak o tome ni obavešteni, ali nam je bilo jasno, pošto ja više ne dobijam mailove od stečajnog upravnika, znači bilo nam je to jasno, ja sam predsjedniku opštine napisao poruku i nismo mi to čak nešto ni osporavali, nego smo tražili da oni nastave ovo što smo mi započeli. Oni očigledno to nisu radili. Mi sad se nadamo da će kompanija, i srećni smo zbog toga što je ipak to kupila kompanija Bekamen, iz više razloga. Kompanija koja je kupila Elektroporcelan, mi nismo sa njom zadovoljni. Oni skidaju ciglu po ciglu, to traje već, to je agonija, to traje već godinama i to nešto rasprodaju i mi od toga nemamo ništa, ono i dalje neka razvalina, ali ipak, kaže, malo je dislocirano, pa nije to toliko sad ni važno. Šamot je baš na takvoj poziciji da mi ne bi volio da se to desi. U nekim razgovorima sa njima nismo se još videli, ali pre toga sa vlasnicima Bekamenta mi imamo neko njihovo mišljenje da oni će ipak tu nešto graditi što je vezano za turizam. Mi dalje ne odustajemo od onoga da se tu napravi stadion.